U emisiji Narod pita, voditelj Milan Milošević, u gosti je bivši zadrugare Aleksandru Nikolić, Dejana Dragovića i Filipa Cara. Jesi li u vezi sa Dalilom? Upitao je Milan Cara. Nisam. Bilo mi je krivo da je Dalila došla samo u emisiju. Našao sam se s njom, pričali smo svemu, imali smo po prvi put normalan razgovor, rekao je car. Posle emisije ću malo da otspavam i onda letim kući, rekao je car. Posle koliko vremena ćeš da se pojaviš na kućnom pragu? Upitao je Milan. Nakon 22 meseca, rekao je car.